Marko Miljković, bivši reality učesnik i suprug Lune Đogani, navodno je razlupao vrata jednog markete na Bežanijskoj kosi jer mu smeta zvuk satare. On je u petak u zoru, tačnije u 5:50 ujutru, kako kaže naš izvor upućen u slučaj, demolirao ulaz u magacin i uletao u lokal jer nije mogao da spava od buke tokom pripreme mesa za prodaju. Kako nam kaže naš sagovornik, market se nalazi u zgradi u kojoj su on i njegova supruga Luna kupili stan i gde žive od kraja prošle godine. Njihova nekretnina je dijagonalna od radnje i na drugom je spratu, ali se zvuk iz dela za mesaru očigledno čuje zbog čega je on besno reagovao. Zaposleni su na poslu već oko 5:30 časova, pripremaju robu za prodaju, pa tako i meso. Radnja se otvara u 7:30 i do tada sve mora da bude spremno. U petak u zoru Miljković se pojavio na vratima službenog ulaza, tačnije magacina, i jedva je stajao na nogama. Šutirao je vrata magacina, razvalio ih, pa je tek onda pozvonio. Bio je besan. Rešio da se obračuna sa mesarom, kom je i pretio. Urlao je i tražio da vidi šeficu. Bio je bezobrazan i bahat. U jednom momentu je hteo da se pobije sa mesarom, koji mu je objašnjavao da samo radi svoj posao. Svima je bilo neprijatno. Miljković je vikao, znaš li ti ko sam ja? Ja sam kupio stan ovde, hoću svoj mir. Izvređao je šeficu i otišao. Od tada nije dolazio. Priča naš izvor i dodaje da ovo nije prvi put da bivši učesnik zadruge uleće u radnju jer mu smeta zvuk satare. Miljković je već pravio probleme jer ne može da spava od lupanja satare iz obližnje radnje. Dolazio već da utiša zaposlene. Sećam se da je na veliku subotu u 8 sati ujutru, dakle samo dan pred Vaskrsa, histerisao. Uvijek je bahat, a ovo što je uradio pre nekoliko dana navelo je sve koji su se tu zatekli da im bude neprijatno, završava naš izvor. Kako smo saznali, menadžment marketa će podneti tužbu protiv Miljkovića, dok on s druge strane negira da je bio učesnik bilo kakvog incidenta. To nije istina, lupaju gluposti. Bilo je sve što je Marko rekao kad smo ga pozvali za komentar.